Dobar dan, dragi moji. Drago mi da smo se okupili. Da se predstavim, ja sam Radmila Glaka i bit ću vaš terapeut na ovom odvikavanju od puštanja brkova, od tih facijalnih dlaka, jer to je bolest. Pa da krenemo sa predstavljanjem. Počet ćemo od vas. Izvolite, vi, gospodine, predstavite se. Ja bih želio vas zamoliti ako može neko mesto mene, ja sam prvi put na ovom seminaru. Pa ne, samo hrabro, izvolite, samo vi hrabro predstavite se. Dobro. Svi ćemo redom, vi. Ja sam Velizar Ćulibrk, inače sam vojno lice, sam u penziji, bio sam i major redovni. Ajmo svi, bravo, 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 Velizare, bravo. Brkove, eto, ne mogu da prestanem, dosta toga je izazvalo problema brkova. Dobro. Bitno je da ste vi sad na početku i da smo mi krenuli na odvikavanje. Nisam želio puno da pričam. Dobro, sedite. Hajde, predstavite nam se vi. Vi, izvolite. Ja sam Stevan Brkić, stilista, sam po zanimanju i ne mogu da prestanem da... Ajmo svi, bravo, Stevane, bravo. Da predstavimo i našu jedinu damu među gospodom, našu gospođu Pusiku. Dobar dan, Pusika. Pusika, bravo, Pusika. Dobrodošla, Pusika. Gospodine, vi nam se još niste predstavili. Gospodine, vi ste na redu, svi su se predstavili osim vas. Ma nijemo do života, ja znam kakav je to čovjek. Pogledajte vi, molim vas, Radmila, koliko se on zapustio, koliko je njemu facijalno izašlo ta dlaka. Ja bi svaku onu njegovu tlaku počupo sad kešljiva. Pa nas su u vojnoj školi učili još kad sam bio, da mora da ide na ivicu usana, pa ja tako skraćujem brkove još kad sam bio ovoliki čovječe, kad su mi, još dok nisam imao, mi smo ugljenom crtali čovječe, kad sam bio mali nigdje jednu dlaku nisam imao, mi smo ugljenom crtali brkove čovječe. Pa nije bilo tih godina mene u Kičevu, ja u uniformi s brkovima da izađem. Pa nema koja nije bila ženska iz Kičeva da kažeš da je prijazno, a ne sada. 25 godina posle, evo, nigde nikog nema, sve zbog brkova, pa ja nisam hteo da brijem, nemam nikog, razumeš me, Radmila, nikog, sam sam ostao, kao glumo kuće, razumeš? Bravo, gospodine Ćulibrk, bravo, to emociji izbacite. Nema više ni serija u kojima ima neko s brkovima, ništa više nema. Ma bravo, na pravom smo putu. Pa gde su serije sa brkatim glumcima, gde je Magnum da uđe, da nogom razbije, da Magnum... Bravo, to emociji izbacite, odlično. Ovo je pravi put ka uspehu. Pobedit ćemo dlake. Hvala, Radmila. Na prvom času ste se već suočili sa vašom bolešću, to je jako važno. Odličan prvi korak, odličan. Pre nego što, Stevane, pređemo na vas, imam za vas jednu pokaznu vežbu, pravilno i nepravilno. Pa da krenemo. Ovo je nepravilno, gospodine Ćulibrk, nepravilno. Izvolite, vidite. Ovo je pravilno. Pogledajte, vi pogledajte. Pravilno. Ovo je, hajde vi, Stevane, šta je ovo? Pravilno. Vidite. Ovo je nepravilno. Tačno, bravo, nepravilno. Još jedan primer imamo. To je pravilno. Šta vi kažete? Kažete nešto, ništa? Nepravilno, to je nepravilno. Bravo, odlično. A sada da vidimo, Stevane, vi ste na redu. Da, pa ja se već predstavljam, ja se zovem Stevan, ja sam stilista i ovo su moji prvi brci još od puberteta. Strašno. Da, nikad se nisam obrio. Strašno. Šta sam htio da kažem, to je da brci su uništili moj život, u poslednje vreme ja sam stilista. I kad sam počeo da teram svoje klijente da puštaju brkove, njima isto propadao posao, sad niko od njih neće više da mi se javio kao moli da mi posla, beže od mene kao da sam šugar, ne znam šta da vam kažem, sve je puklo skroz, ali ja ne mogu da stanem, evo ja sam probao juče, sinoć. Teško je to. Obrio sam pola, kao što vidite, evo nešto sam probao. Ko ne zna, ko ne probao, to ne zna. Drhtala mi je ruka, ne mogu. Normalno, ja sanjam koliko mi brci rastu mi u rogu, kopani do pola brci mi rastu, dižu me na jednu kulu veliku. Pukla granica neprijatelj se penje preko brkova. Ne mogu da ih oduvam iz nosa do ume. Ne može čoveče ništa s njima uraditi, varenike, sipaj mamo, donesi s druge strane, mati mi kosi, travu, snus, sve s brkovima, svi, razumeš?
Eto, to su ti, to su brkovi, eto, to su brkovi, to je sad. Znaš šta, ja sam isto, ja ne znam da li vodite sindrom, ja sam isto imao sam san. Pomozite ako Boga znate. Ja sam imao isti san, da sam papeljuga i da sam išao na onaj bal, ali da mi je mjesto cipela ispod pola brka da mi je ispalo. I onaj princ je našao pola brka i kao treba da me nađe. A meni je izrasla druga polovina brka i on kad upoređuje ne može da me nađe. A Brkiću, koliko još sanja, jesi ti muško Brkić? Krajnje vreme da čujemo našeg čutljivog člana, gospodina Radeta. Rade, izvolite. Pa gde ćete, Rade? Ali vratite se, niste nam ništa rekli, vratite se, molim vas. Hajde, mi smo tu svi svoji, slobodno. Ja sam, evo, ja sam Rade Mustač Brko i neću da se brijem. Neću svoje brkove, za 20 godina i pustam, sada i brijem, zato što me žena tera da ide nju bolje. Ma baš me briga, neću da pustam brkove. Molim vas polako, vi ste u delirijumu facijalnih glaka. Kakvom delirijumu? Vidi da sam ovdje pred tobom. Da ste se vas dvojica rasplakali tu ko neke kice, obojica, sram vas bilo. Svi su naši velikani brkove nosili, Tesla, Karadžorđe, Miloš, Kralj, Petar, kogod eto se brkove nosili. Bravo, dobro kaže, da je moj deda bio narodni heroj Dane. Imao je brkove volke. Ajmo ljudi napolje, ajmo. Da tu pesmu. Moj brkovi žare, kad brkovi žare.